Ivo Andrić. Ne treba se bojati ljudi, pa ja se i ne bojim ljudi, nego onog što je neljudsko u njima. Toliko je bilo u životu stvari kojih smo se bojali, a nije trebalo. Trebalo je živeti. Dok god ima mraka, bit će i svanuća. Nije najveća budala onaj koji ne ume da čita, nego onaj koji misli da je sve što pročita istina. Lepša duša, dublje jeca. Ljudi male pameti retko se boje da ne budu dosadni. Rana koja se krije, sporo i teško zarasta. Svi smo mi mrtvi, samo se redom sahranjujemo. Životna snaga jednog čoveka meri se, pored ostalog, i njegovom sposobnošću zaboravljanja. Nije strašno što se stari, slabi i umire, nego što za nama dolaze i nadiru novi, mlađi i drugčiji. U stvari, u tome i jeste smrt. Kad bi ljudi znali koliko malo pameti upravlja svetom, umrli bi od straha. Beskorisno je u starosti produžavati život. Mladost treba produžavati. Tog događaja u životu ne zavisi od nas, nikako ili vrlo malo, ali način na koji ćemo događaje podneti zavisi u dobroj meri od nas samih. Dakle, na to treba trošiti snagu i obraćati pažnju. Život nam vraća samo ono što mi drugima dajemo. Ćutanje je teško samo onima koji ne misle. Ko čini dobro, od njega se još više dobra očekuje. Što ne boli, to nije život. Što ne prolazi, to nije sreća. Veliki praznici i svečani dani mogu da pokažu koliko su nam daleki i oni koje smatramo najbližima. Smisao i dostojanstvo puta postoje samo utoliko ukoliko umemo da ih nađemo sami u sebi. Ljubavnicima je vreme uvek kratko i nijedna staza nije dovoljno dugačka. Što je više pazio šta će uraditi, sve se teže rešavao da uopšte nešto uradi i sve je manje i radio. Cijelog veka se lečimo od nesretnog detinjstva. Čoveka ćete najbolje upoznati ako ga posmatrate kako se ponaša kad se nešto deli besplatno. Ljubav, kad je iskrena i duboka, lako prašta i zaboravlja. Mnogi postignu ono što su hteli, a izgube sebe. U zemlji mržnje najviše mrze onoga ko ne ume da mrzi. Kod unutrašnjih borbi koje čovek vodi sa samim sobom i sa nepoznatim silama u sebi, važi više nego igde pravilo, ne predaj se nikad. Smrt briše samo nestvarne veličine, a istinske učvršćuje i uzdiže. Dođu tako ponekad vremena, kad pamet zaćuti, budala progovori, a fukara se obogati. Nisu svi ljudi tako rđavi, kao što to rđav čovek misli. Takav je život da čovek često mora da se stidi onoga što je najlepše u njemu i da upravo to skriva od sveta, pa i od onih koji su mu najbliži. Gospodstvo je kao veliki vetar, kreće se, kida i osipa. Toliko je živa kod slabog čoveka potreba da se vara i tako neograničena mogućnost da bude prevaren. Marljivost, ta vrlina koja se tako često javlja onda gde ne treba ili kad više nije potrebna, oduvek je bila uteha nedarovitih pisaca i nesreća umetnosti. Ne postoji srednji put, onaj pravi koji vodi napred u stalnost, u mir i dostojanstvo, nego se svi krećemo u krug, uvek istim putem, koji vara, a samo se smenjuju ljudi i naraštaji koji putuju, stalno varani. Svi pravi životi su lepi i teški. Zloba i dobrota jednog naroda su produkt prilika u kojima on živi i razvija se. Vrednost lepote je u beskrajnoj raznolikosti vidova u kojima nam se javlja. U tome je njena oplemenjujuća snaga i njena najveća draž. Ne spava i nije srećan, ni miran svako ko se danju vedro smeje i slobodno kreće među ljudima. Mali ljudi, koje mi zovemo deca, imaju svoje velike bolove i duge patnje, koje posle, kao mudri i odrasli ljudi, zaboravljaju. Kmetovo je da radi, a agino da ga pazi, jer i travka treba i rosu i kosu. Ništa ne može tako da nas prevari kao naše rođeno osjećanje smirenosti i prijatnog zadovoljstva sa tokom stvari.
Ja još nisam video da je neko koga su dobro istabanali to zaboravio, ali sam 100 puta video da ljudi zaboravljaju i najlepše savete i pouke. Kad čoveka napusti sunce njegovog zavičaja, ko će mu posvetliti na putu povratka? Svetite se životu zaboravom. Život je stanje aktivnosti koje stalno teži ka smrti i primiče joj se lagano i postepeno, a smrt je rešenje te duge bolesti koja se naziva život. Dobrota je u ovom svetu golo siroče. Šeitan je poput krvi, kruži kroz ljudsko telo. U deci se obnavlja i čisti reka čovečanstva. Čovek, da ne bi stao i klonuo, vara sam sebe, zatrpava nedovršene zadatke novima, koje takođe neće dovršiti, i u novim poduhvatima i novim naporima traži nove snage i više hrabrosti. Tako čovek potkrada sam sebe i s vremenom postaje sve veći i beznadežniji dužnik prema sebi i svemu oko sebe. Tog događaja u životu ne zavisi od nas, nikako ili vrlo malo, ali način na koji ćemo događaje podneti zavisi u dobroj meri od nas samih. Dakle, na to treba trošiti snagu i obraćati pažnju. Važno je koliko čovek ima od života i šta u životu načini od sebe, od svoje sredine i svoga potomstva. Sve sudrine ovog sveta krive. Nikada se one neće moći potpuno ispraviti, ali i nikad ne smemo prestati da ih ispravljamo. Mirna vremena i sređene prilike čine prosečne ljude još prosečnijima, a burna vremena i velike promene stvaraju od njih komplikovane prirode. Niko nas ne vuče ka grobu, nego nas s leđa guraju. Groblja su dokaz života, a ne pustoši. Žena stoji kao kapija na izlazu kao i na ulazu ovoga sveta. Posle jedne velike odluke sve postaje jednostavno. Dugotrajno robovanje i rđava uprava mogu toliko unakaziti i izbuniti shvatanje jednog naroda da zdrav razum i zdrav sud njemu toliko otančaju i oslabe da se potpuno izvitopere. Takav poremećen narod ne može više da razlikuje ne samo dobro od zla, nego i svoju sopstvenu korist od očigledne štete. Ako, sa krajnjim naporom, čoveku koji stari pođe za rukom da se održi uredan i čist, to je sterilizovana čistoća apoteke, a ne čistoća cveta. Bolest je sirotinska sudbina, ali i bogataška kazna. Čim jedna vlada oseti potrebu da svojim građanima obećava putem plakata mir i blagostanje, treba biti na oprezu i očekivati obrnuto od toga. Čovek koji ne voli nije sposoban da oseti veličinu tuđe ljubavi, ni snagu ljubomore, ni opasnost koja se u njoj krije. Da je ćutanje snaga, a govorenje slabost, vidi se po tome što starci i deca vole da pričaju. Dugi su i zamešani računi i obračuni između onih koji imaju i ne daju i onih koji nemaju ništa do svojih potreba. Vrline jednog čoveka mi primamo i cenimo potpuno samo ako nam se ukazuju u obliku koji odgovara našim shvatanjima i sklonostima. Vrline jednog čoveka mi primamo i cenimo potpuno samo ako nam se ukazuju u obliku koji odgovara našim shvatanjima i sklonostima. Ima izvesnih mislilaca čija filozofija nije ništa drugo do neki duševni komoditet, neko rimovanje misli. Ima ljudi čiji je život tako dobro ispunjen da ni svojom smrću ne mogu da nas obeshrabre. Ima u nekim ljudima bezrazložnih mržnji i zavisti, koje su veće i jače od svega što drugi ljudi mogu da stvore i izmisle. Ima u nekim ljudima bezrazložnih mržnji i zavisti, koje su veće i jače od svega što drugi ljudi mogu da stvore i izmisle. Ima u nekim ljudima bezrazložnih mržnji i zavisti, koje su veće i jače od svega što drugi ljudi mogu da stvore i izmisle. Imati veliku snagu, fizičku ili moralnu, a ne zloupotrebiti je, bar ponekad, teško je, gotovo nemoguće. Ljudi često celog veka vuku za sobom obzire, kao lance, a na kraju vide koliko su nedostojni i nepotpuni. Ljudi koji sami ne rade i ne preduzimaju ništa u životu, lako gube strpljenje i padaju u greške kada sude o tuđem radu. Ljudi vole razgovore o padu i poniženju onih koji se suviše visoko uzdignu i polete. Mir i spokojstvo jedina su dobra i najveće dostojanstvo skromnih i bezimenih ljudi.
Mladost je sretno doba u kome čovjek počinje da veruje u sebe, a još nije prestao da veruje drugima. Možda je u početku bilo i drugih motiva, ali danas je glavni strah. Od straha su ljudi zli, surovi i podli. Od straha su darežljivi, čak i dobri. Ništa ljude ne vezuje tako kao zajednička i srećno proživljena nesreća. Ništa ne može tako da nas prevari kao naše rođeno osjećanje smirenosti i prijatnog zadovoljstva tokom stvari. Ništa nije teže ni strašnije nego gledati svet oko sebe očima bivše lepotice. Od svog porekla i detinjstva ne možete lako pobeći. Oko lepote su uvek ili mrak ljudske sudbine ili sjaj ljudske krvi. Primitivni i ograničeni ljudi imaju razvijenu sposobnost nadanja. Kod umnih i darovitih ljudi ta moć je, čini mi se, manja. Vrednost lepote je u beskrajnoj raznolikosti vidova u kojima nam se javlja. U tome je njena oplemenjujuća snaga i njena najveća draž. Zvezdanog neba i ljudskog srca nikad se čovek neće moći nagledati.